životu. U smislu tog zaljubljivanja, početka veze sa Tarom koja nije uspela i odnosa koji izgleda danas ovako kako izgleda. Pa hajde da vidimo, možda to saznamo i u narednim minutima. Ša je uši Šabaru. Ša, ja smo već ušli u neke priče, malo časkamo, malo se družimo, ali sada ćemo pričati o svemu onome što interesuje gledalce pre svega. Nenade, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, Dare, dobroveče gledalcima, svima u studiju. Jel si dobro? Pa okej sam, nisam sad nešto super, nešto sam smoren sad, nemam pojma. Što si smoren? Pa ne znam, ne znam pravo ti kažem. Sve i svašta se izdešavalo. Sedem tako kad soliram i to onda dođem sebi, onda sednem, razmišljam o prošloj godini, razmišljamo o svemu napolju, što se dešavalo o ovoj sezoni, u proteklih meseci i nešto dana. O ovoj nedelji koja je bila zasigurno možda najturbulentnija za tebe. I ono da kažem, u Zadruzi 5. Kako se to kaže, prekretnice ili kako da nazovemo ovu nedelju, ono, finale finala. Šta si shvatio ove nedelje kada je u pitanju Tara Simo, kada je u pitanju tvoj odnos sa njom i tvoje osjećanje prema njoj? Pa da je jednostavno osoba koja nema pomoći, ni na koji način. Znači, koliko god ja to želeo, koliko god se trudio da... Mislim, to glupo zvuči. Ljudi, da li veruju, da li ne veruju, pravo ti kažem, boli me uvo. Ali baš sam se trudio da nekom, eto, pomognem u životu, da nekom pokušam... Ali to ne moraš ni da ističeš zato što se to stvarno vidi. To mi je drago ako se vidi. Za tebe može da se kaže, pa da li je ovaj čovjek normalan, pa kako je moguće da prelazi preko ovih stvari? Što ti pričaju ljudi? Kako je moguće da ga on odbije, on i dalje trči za njom? Ali ono što tebi niko ne može da ospori, da kaže da nije tako, jeste ta tvoja ljubav koju imaš prema njoj, ta želja da joj pomogneš i da se boriš za nju. I verujem da bi, pa manje više, svaka žena iz Bele kuće volela da je neko tako voli. Mislim, sad u ovo što sam rekao, ne ulaze one vaše svađe, uvrede i tako to, nego generalno. Ma, svađe i uvrede, ja gledam, to je odvratno što ja stvarno izustim, što moj repertoar uvreda je najpakleniji, ali dobro, svi znaju, i oni koji me poznaju, i uopšte ljudi ovde, da je to samo ono stanje gde zamračim i gde uopšte ne razmišljam ni šta govorim i to, i da je sledećeg dana pakao meni u glavi, da sam neko ko se iskreno kaje. Znači, nije fora kao kažem ti svašto, pa sam se kao pokajao, e, znaš, ono lažu, nego stvarno se pojedem živ, jer ne mislim to što kažem. Znaš, stvarno umem da uvredim, najgore što meni moj brat uvek kaže, s tobom verbalno, znači rasprava i ono rečima da se vređaš nekim i to ćao, ne može niko. Jer ja stvarno imam repertoar najgori, odakle to crpim, nemam pojma. Ali kad je ona u pitanju, kažem ti, bukvalno osoba koja samo što joj život nisam dao, eto, život, bukvalno. Bukvalno samo još to ostalo. Samo još život. Evo, hoćeš život, evo, uzmi bubrege, oči, sve, uzmi šta god, evo ti jetra, evo ti sve, bukvalno. Samo još to ostalo. I valjda je ta bomba eksplodirala u meni. Sve ono što mi se dešavalo, počuši od prošle godine, pa napolju, pa i ove godine, pa sva ta udaranja, ponižavanja, podjebavanja, pred milionima, ono spuštanja, razumiš? I onda je to meni prekipjelo. I kažem ti, odatle su te psovke, to na koje nisam ponosan, pogotovo nisam ponosan na to što sam, recimo, uvredio članove njene porodice, pogotovo oca koji je prema meni super, ono, divan čovjek. Dobro, i ona je tebi. Jeste, ona je meni i majku, i brata, i sestru, sve to. Okej, ko je prvi, ko nije prvi, nebitno je. Da li je ona prva, da li sam... Ružno je s jedne i s druge strane. Ružno je s jedne i s druge strane, ali eto, mogu da kažem da se kajem, da nisu ljudi zaslužili da ih uvredim uopšte i žao mi, mislim, ja im se izvinjam. Ne znači njima moje izvini, ali to je ono od srca, eto. Pakao sam doživio i jednostavno sam došao do neke gornje granice. Baš sam sad Osmočiću pričao da sam mislio da ne postoji ta granica, da bi se uvek njoj vraćao. I mi smo se uvek pitali šta još treba da se desi. Dokle da se ide s te njene strane da bi ovaj čovek rekao, ej, trpeo sam ovo, ovo sam se više stvarno... Ne mogu i ne želim, neću. Evo, ovo je, kažem ti, nisam mogao da očekujem. Pritom, evo, svi dobro znaju, svi koji me poznaju, uopšte, ne samo moje porodice i moji drugari, svi živi koji me poznaju znaju da ja stvarno imam neku traumicu, ajde da kažem, još iz detinjstva, uvek mi je strah da ne ostanem gladan. To mi je nekako, eto, pošto... Govorio se o tome u prošlosti. Da, stvarno smo teško živjeli sve to i bilo je dana, više dana, kad smo bili gladni. Tako je kako je. I ja imam tu neku traumu i to je nešto što ne mogu da izbacim iz sebe nikad. I to Tara dobro zna. I onda došao do toga da ti meni svu hranu pobacaš, sve živo, svu kozmetiku, posteljinu, stvari, pališ mi stvari.
jebo materijalno. Ja kažem, nisam materijalista uopšte, nisam neko... Dobro, ali to je emiška zabranjena, ja mi je nedopustio. Na kraju krava tvoje lične stvari, ti si ih zaradio. Krvavo zaradio. I ti si toj Tari kupovao stvari koje ona verovatno i dan danas nosi. Oblačio, hranio, ja kažem, i oblačio sam je, i hranio, i brinuo o njoj. Znači, ja kažem, i ti na sve to uzmeš, hranu mi bacaš, pališ mi stvari krvnički, onako krvnički i sa osnovom. Šta je želela da izazove u tebi? Ne znam šta je želela da izazove, ali jednostavno... Koji poriv ona ima u sebi da takve stvari radi? Ne znam, kao, ja kažem, tako nekom i da ti je, ne znam, te stvari se rade nekom ko ti je, ja ne znam, ono... Koga mrziš iz dna duše ili ne znam. Ne možeš, ja ne znam, ja nikog ne mrzim, ne mrzim. Ali ljude koje ne podnosim i koji su mi ne znam šta u životu radili, nije mi palo na pamet da odem da im palim nešto, da... Znaš, brate, majke mi, veruj mi da je to prva noć od svih reality mojih, ono, noći. U kojima sam, reality da. Noći, i od svih mojih reality gostovanja, da je prva noć gde sam ja stvarno doživao traumu neku. Veruj mi da sam ja i dalje, ono, veruj mi da sam istrumiran. Znači, taj njen pogled, to što radi se, kunem ti se, šok. Nisam mogao da očekujem... Nisam to mogu uopšte da očekujem i meni je bolesno sve ono što sam video. Ja sam akter taj, ja sam bio taj koji je uživo sve, koji je doživljavao to. Ja ne znam kako su ljudi napolju doživeli, ali verujte mi, uživo je... Nemam reči, kunem ti se. Nisam mogao to očekujem. Se ti na neki način možda i plašiš nje? Ne, nemam strah. I toga na što je ona spremna? Nemam ja ni strah od smrti, nemam ja strah ni od čega, da mene neko ubije. Mislim, da ne idemo tako daleko. Ne, ali ti kažem iskreno, ne plašim se nje, nego na što je ova osoba koju sam hteo život da dam i dao, spremna još. Na što je još spremna i šta mogu dalje da očekujem od nje? Znači, koje još poniženje, šta još? Ovo mi je ono... Mislio sam da ne može da dođe do tog nekog vrhunca, do tog stadijuma kada ću reći dosta je. Ne mogu da kažem da mi... Ma ne volim je više. Ne volim je više, ali... Ali sigurno možeš to da kažeš sad? Pa mogu da kažem da je ne volim. Ne mogu da kažem da nemam osjećanja prema njoj. Fali mi, znaš, ono kad prođe, kad je pogledam i sve to, pomislim kako bi je zagrlio, u sledećem trenutku mi se vrati ove slike, kažem, bre, beži od mene, razumeš? Znači, kosi mi se sad, sad se u meni ono lomi, sad je i bes u meni. Ja kažem, jedva čekam trenutak kad ću biti ravnodušan, jer opet i bes i sve to. Češ biti dovoljno jak da sebe dovedeš u to stanje da zaista budeš ravnodušan i da se emotivno iščistiš. Ne znam da li će ovo... Znaš i sam da si govorio, više puta si ovde ponavljao ljudi, ja dok sam bio napolju, nekako svoj mozak podesim da razmišljam na ovaj ili na onaj način, ali sve sam rekao, uspevam ja, teško mi bude, ali uspevam se dok je ne vidim. Kad je vidim, ne mogu da se kontrolišem, osjećanje me vode i to je tako. Evo, kad je fizički tu, kad je prisutna, ne mogu da... A znaš da će biti prisutna, mislim... Zato ti kažem, ne znam kako ću, znam da moram, sad sam 100% siguran i sad 100%, što sam rekao, kročio sam levom nogom na taj put koji je za mene ispravan, koji je za mene pravi. Ne želim više budalo pravim od sebe i da mi se ljudi smeju zbog nečega što radim, što stvarno deluje idiotski, zbog toga što želim nekome da pomognem i što volim nekog... i ispadam najveći majmun i budala i to, jednostavno je došlo vreme da gledam sebe. Znači, evo i kaže ti Monika malo pre što me začudilo, ja sam otišao u hotel, sedim sam i stvarno, drago mi je što sam još jednu nedelju vođe, da mogu još malo da razbistrim ono glavu. A ti prije samoće ili te možda baca u neka razmišljanja koja ti ne prije? I jedno i drugo. I jedno i drugo. I jedno i drugo. Ali opet, eto, opet u ovom trenutku kad ljudi vide da možda mi nije dobro i da sam stvarno nešto onako nikakav, eto, Osmakčić mi priđe, priđe mi Viki, priđe Monika. Razumiješ, to su neki ljudi, ono, ne smaram nikog, nikom ne prilazim, sve to gledam da se osamim, ali ljudi negde primećuju to i drago mi što postoje opet neki ljudi kojima je stvarno stalo, eto, do mene. Par ljudi imam u kući i to je to. Tako da mislim da ću s tih par ljudi uspeti ja da ispadam sad. Znam da me čeka težak period, jer ovo je konačno moja odluka da se ne vraćam više u taj odnos sa Tarom, jer dovoljno sam ispao budale sve to i pritom devojka nije zaslužila jedno lepo slovo o njoj da kažem, ali eto, ostaću suzdržan, želim joj svu sreću, želim joj da nađe svoj mir, eto, bez obzira na sve, želim joj da se oporavi, da nađe svoj mir, mada žao mi je što vidim u glavi negde, ono,
opet ne možeš da ostaneš imun i ravnodušan na neke njene izjave, na neko ponašanje. I sinoć si, kao i nekoliko puta do sada, istakao da te nervira ta priča koju ona želi da prezentuje u javnosti. Ej, jadna mala Tara, i često znaš da joj kažeš da pokuša da glumi žrtvu. E, onda ona kaže, ko ovde glumi žrtvu, kako ja nikad ne mogu da budem žrtva i tako dalje. Pa gledaj, ja sam možda budala što reagujem, znaš, kad mi recimo ti postaviš pitanje Milanče ili bilo ko, što reagujem burno kad ona ima njeno izlaganje. Njeno izlaganje, znači, ja sam budala, znaš, ono, malo sam razmišljao, treba da kažem da, tako je, upravo si, da, tako je, upravo si. Jer ljudi sve vide, nema šta, svi vide, svi znaju već sve i sad njena reč ne može da promeni ono što se već izdešavalo. Znači, ne možeš ti da promeniš sve ono što radiš, može ona da lagunja koliko god. Znaš šta je poenta? Samo ću da je pustim da lagunja. Laži ti, vikaću, sve okej, u redu, jer želim da se totalno povučem iz odnosa sa njom. Veruj mi, prvo zbog sebe, drugo što stvarno nije zaslužilo uopšte ni reč da progovorim, niti više da brinim o njoj. Ja sam joj lepo govorio, evo, drago mi što je ušla i... Martina. Martina, uvek meša Monika Martina, ne znam zašto. Teško mi zapamtim ta imena, ne znam zašto. Martina koja je opet rekla nemaš nikog, koja je rekla nemaš nikog. To je ono što sam ja Tari pokušavao da objasnim kad su me svi napadali, čak su mi i novinari postavljali pitanje, ja mislim da si ti ili Milena, ne znam ko, da li ti time što je govoriš nemaš nikoga, niko ne stoji uz tebe, niko ne želi da brine o tebi. Želiš sebe da nametneš kao jednog jedinog koji je uz nju. A ja sam uvek govorio ne naprotiv, nego ja stvarno želim da je otvorim oči i da kažem ej, nemaš nikog, čoveče, osvijesti se, ne pozdravljaj ljude, nemoj da... A šta ti to govori o osobi koja nema nikog? Pa da je takva kakva jeste. Znaš, svi mi imamo nekog. Imaš brata, sestru, žive zdrave, imaš porodicu, oca, majku, imaš nekog drugara, verovatno iz kraja, iz grade, komšiju, imaš nekog iz osnovne škole, srednje, znaš, ona prijateljstva koje traju i po 10-20 godina, imaš nekog kolegu, nekog druga, a kad nemaš nikog, šta je onda to? Kako je to moguće? Zar ne bi trebalo svako nekog da ima? A to je ono što sam ja pokušavao da skrenem njoj pažnju i negde da... Nisam ja sveti Nenad koji pokušava neko, ali ja sam bio nesnađeno dete. Ja sam bio totalno... Dobro, ti imaš i više godina sa tim iskustva, pa im trebalo bi i pameti. Ali opet nisam imao nikog da mi pruži ruku i sve to, ja sam bio beznadežan slučaj. Da pitaš moj komšiluk i uopšte ljude koji me poznaju kao klinca, još ono, svi su govorili od ovog nema ništa, ovo gotovo. Propalitet gotovo, ovo je nula. Moja keva je za mene govorila, ti si nula, od tebe ništa. E, onda sam ja njih sve demantovao kroz godine, jer sam sam negde uspeo da isplivam i sam da izađem na taj pravi put i sam da skapiram šta je dobro, šta je loše. Ona uvek srlja i ide u ono što je loše i kod ljudi koji joj žele loše i koji ne zna. Ja to ne mogu da ti objasnim. Kogod je njoj pružio ruku, ona gotera. Ona menja društvo iz meseca u mesec. Svakog meseca ima novo društvo. Ja ne želim da pljujem sada po njoj, nisam došao ovde da pljujem po njoj i da izazivam dalje neke reakcije i to, jer sam rekao želim da izađem iz te priče. Žao mi je što moram ovo da kažem, puštam je niz vodu. Znači, ja sam možda i poslednja osoba, možda još jedna osoba postoji koja želi dobro, a ja sam možda, ajde da kažem, jedna od poslednjih osoba koja je želela da joj pruži šansu za bolji život, koja je samo pružala ljubav, želela joj dobro. Možda i poslednja osoba, kažem ti. E, i ta poslednja osoba, mislim da ona nikad neće biti svesna da se više ni jednom u životu Nenad neće ponoviti. Eto, ali jednostavno, žao mi i teško mi što ovo govorim, ali puštam je niz vode. Eto, zato što moram, zato što sam dotakao dno, dovela me do dna, do mulja, ja kažem, uništila je osobu koja je jednostavno njoj želela dobro. I veruj mi, ne želim joj loše, želim joj da nađe pravi put. Želim joj da se smiri, želim joj da proba, ako joj išta ostalo od honorara, da nešto barem izvuče, pošto ja mislim da je svim ovim ponašanjem i svim ovim što je radila, ja ne znam da li je išta ostalo, što sam joj govorio da obrati pažnju prvo na to ako je želela neki stan i nešto. Želim joj da nešto od honorara izvuče, da izdrži do kraja, da nađe svoj mir i da kad izađe da se unormali, da nađe svoj mir i da, eto, nađe svoju sreću, ali Nenad jednostavno više ne postoje, Nenad se povlači i želim, evo, želim, ako pogrešim, želim stvarno da me svi razapnete, bukvalno, evo, vidjet ćete i sami da li sam ovog puta istrajan u onome što kažem i da li sam iskren. Ja mislim da je to to.
Mislim, to je to. Ako je to ono što ti želiš i što misliš da ćeš morati pošto poto da izvučeš iz sebe, iz ove ovde situacije, ja tebi iskreno želim sreću i da ostvariš te svoje ciljeve. Pa svakako vidjet ćemo i pratit ćemo dugi period pred nama. Često dok sa zadrugarima drugim komentarišaš ovu situaciju, jadaš se, savjetuješ, prepričaš i tako dalje, znaš da kažeš da misliš da ti se ovo vraća neka karma za sve što si ti uradio nekim drugim osobama i često tu znaš da pomeneš Ivanu, tvoju bivšu suprugu, i da izraziš kanje što si njen život, neću reći upropastio, poljuljao u tom nekom periodu. Prvo ovo da odgovorim, mislim da je Ivani možda sad i mnogo lepši život nego što je bio sa mnom. Ona je našla svoju sreću. Ja mislim da je srećna žena. A i naravno nisam je ostavio ni na cedilu ni ništa. Ja mislim da ona ima sređen život. Njen život je sređeniji od mog i zaslužila je. Sam ja taj koji je napravio haos. Da, kajem se. Mislim što sam napravio to ženi koja nije zaslužila. Jeste da bi kad tad došlo do razvoda. Jeste tad, pokušavali smo, radili smo i na detetu i sve to da dobijemo dete. Nismo uspevali 4 godine. Možda tako zahladneli odnosi. Možda to ono što je mene poremetilo. Žao mi je, ako sam već to uradio, žao mi je što nisam uradio sa nekim ko će biti uz mene i da je to vredelo. Ali ovako kad pogledam, kad se ono... saberem i... I da znaš, prekinuo sam brak na ružan način i... Ali je vredelo, našao sam bolju osobu od moje bivše žene ili osobu koja mene čini srećnijim nego što sam bio sa tom bivšom ženom. Tako da eto, ako se zbog toga vraća, možda zbog još nekih stvari kad sam bio klinac ono iz prošlosti, okej, ja kažem, tu sam da odradim svoju kaznu, ali ja mislim nekako da sam na najsurovije... Dosta više, dokle više. Mislim da je... I ako sam trebao da odradim, to kaznu da je previše. Znači, ono, malo je taj neko ko je to tako postavio, ta neka energija koja mi se vraća loša, mislim da je taj neko koji šalje tu negativnu energiju, sve to negativno malo i pretero. Tako da mislim da sam svoje odradio i mislim da zaslužujem, evo, iskreno, da nađem svoju sreću. I mirnu luku, svakako da. I trudit ću se o narodnom periodu. Ne kažem tokom realitija, trudit ću se da budem ja tokom realitija, jer ja u ovom odnosu nisam ja. Ja sam ja kad sam solo ili kad mi neko šalja pozitivu. Tvoje psihičko, neću reći psihičko, emotivno stanje, često znaju zadrugari da kažu, da komentarišu, pardon, i da se i negativno izjašnjavaju po tom pitanju, pa čak i da zbiju šale, toga si svestan i ok, našališ se nekad i ti, ali verujem da ti to ne prija. S druge strane, mislim da mali broj njih shvata, zapravo mnogi ne shvataju koliko si ti zapravo jak i šta si ti sve izneo kako tako na svojim leđima. Da li se možda sada vraćaš nekoliko meseci unazad i razmišljaš o tome da li sam realan da sam dozvolio da mi slupa auto, da tu izgubim 20.000 evra, da li je realno da sam zbog nje prekinuo brak, da sam platio kaznu od 50.000 evra, da me je sve to koštalo i razvoda i te podele imovine, da se to negativno odrazilo na mene, moj život, moju egzistenciju, moj budžet. Mislim, to nisu male stvari, to su neke ključne stvari za život jednog pojedinca. Jel se vraćaš i dalje sad na te neke stvari i na ta razmišljenja ili se držiš stava, ispao sam možda naivan, glup, lakoveran, odradio sam to, tad sam tako želeo i neću se vraćati na to? Uvek se vraćam. Ne prođe dan da se ne vratim na to. I pogotovo onog trenutka kad se spusti tenzija i kad nisam u odnosu sa Tarom i sve to, kad imam taj neki miran period gde mogu da poradim na sebi i gde mogu da presaberem sve ono šta je dobro, šta je loše što sam uradio tokom prošle i ove godine, onda se uhvatim za glavu, onda mi se kuka. Evo, 24-7 mi knedla stoji, znači u grlu, stalno bi plakao, kukao, kako sam sve upropastio, ali to je možda i greška. Evo, malo pre Monika došla do vrata kad sam sedeo na krevetu i rekla da moram da skapiram da sve što je bilo, bilo je. Znaš, prošlo je, nema nazad. Gledaj sada šta ćeš dalje. I lepo ti kaže. Da, i lepo mi kaže. I stvarno ona ima neki miran ton i nekako stvarno onako...
Ja ne kažem, znači, što se tiče emocije i svega toga, nema sada toga i stvarno... I to je okej, okay. I reći, priznati, niti iko očekuje da sad ti za dva dana kažeš volim Moniku i želim da, da je ženim. Da, ali je toliko gotivna i toliko je mila i toliko mi je lepo objašnjena i stvarno mi unosi pozitivu nekako i unosi mi mir. I čak evo, i kad smo sedeli u pušioni, kad sam joj rekao, nemoj sada, rekao, nisam svoje nešto, ona se odaljila, otišao sam u hotel, sedeo sam, posle sat vremena sama dolazi na vrat i kaže, baš me briga, došao sam sa namerom da ti kažem nešto, ili ćeš da me oteraš, ili ćeš da me saslušaš. No, ja rekao, aj saslušam. I na nekako simpatičan način mi objasni neke stvari i koliko god je mlađi, sve to opet dopre do mene i jeste u pravu za to što kaže šta je bilo, bilo je. Gledaj sad, od ovog trenutka, od sad, pa nadalje da pokažeš pravu sliku o sebi i da pokažeš ljudima koje u stvari Nenad. Nema šta je bilo. Gledaj da budeš najbolji i govori sebi da si najbolji zato što vrediš, jer stvarno vrediš. I nastavi dalje sa životom kad izađeš, probaj da se posvetiš karijeri i svemu i govori da će uvek sve biti dobro i tako privlači pozitivnu energiju. Rekao, ajde, okej, okay, možda i pokušam tako, tako da ću probati eto, svakim danom da, da potiskujem sve to što se desilo. A koliko je tebi bitno i koliko je tebi milo kad posle svog nipodaštavanja i srozavanja tebe kao osobe, kao ličnosti, kao javne ličnosti, na možda poslednje mesto, od strane Tare, pa i od drugih ljudi, se pojavi, na primjer, ta Monika koja ti kaže, Nenade, ti vrediš, ti si kvalitetna osoba, ti si dobar čovek, ti imaš super osobine, ti si talentovana osoba. Pa gledaj, ja sam malo pre, kažem ti, bio u šoku jer ja kažem, ja si izgubio svest o sebi? Jesam. I nisam, okej, da meni moja sestra kaže, znači sestra, moj brat, moja porodica, kad ti oni kažu, oni te vole, pa te vole da si ne znam šta. I oni će ti uvek govoriti da si ti dobar, pametan, da vrediš, sve to stoji. Ali pojavi se Monika iz Skoplja koja je došla tu, ušla zbog mene. Ja znam kakva je Monika ovako kad smo komunicirali, ali ovde totalno čutljiva i sve to i odjednom dolazi jedna Monika koji mi kaže u roku od pola sata toliko nekih pametnih stvari i toliko ti od srca i kad ti kaže od srca da vrediš sve to i malo me razbudi i ono, ovaj, mnogo mi znači, kunem ti se. Ne ono, nisu proradile u meni emocije sada, wow, znaš ono, nego da, neko me ceni, evo te, da, ja stvarno vredim, da, ova devojka me poštuje. Znači, ne bi trebalo svega... da se okružiš takvim ljudima? Da, koji će da ti daju krila i vetar u leđa i da te poguraju i da ti... što bi mladi rekli, boostuju tu pozitivnu jest. Energiju. Pa evo, ja kažem, provodit ću sa njom vreme. Tu i Viki, kažem ti, Viki je gotivac. Vidim da sam njoj baš drag i osmrčiću. Kažem ti, postoji tih par ljudi kod kojih stvarno ne vidiš ono krajnje neke namere. Znaš, neki se druže s tobom možda što si ša, neki, ne znam, očekuju, pošto postavljaju ti pitanja, pitaju te novinari, pa oni tripaju da si ti nekom mudo tu, da si ti nešto. Oni ne kapiraju kako funkcioniš ovo, ti novi, kako zove za drugari. Nekad i kad ti postavljaju pitanja, uopšte nije dobro da ti se postavljaju pitanja, si uradio mnogo loših stvari. Znači, ja bi više voleo... Dakle, da bolje da te nema i da te niko ništa ne pita. Da me nema, da sam normalan i to, nego mi se postavljaju pitanja gde sam najgori i gde sam uradio grozne stvari. Tako da zavisi od situacije. I kažem ti, postoji tih par ljudi stvarno koji imaju pozitivnu energiju i koji vidim da mi žele dobro i sa takvim ljudima ću da se družim. Mnogo je negative u kući, izbegavam te ljude i hvala ljudima iz produkcije što su mi omogućili opet da budem još jednu nedelju vođa i hvala im što mogu opet da biram novog omiljenog, tako da eto, možda ću imati prilike da dovedem nekog s kojom ću moći priča. Šta sam te pitam sad, ko će to biti da mi otkriš, ali hajde neću ispoštovat ću sve prepozicije, reći što Milanu sutra. Moram samo da kažem da će biti jako, jako zanimljivo veče. Kad su u pitanju i potrčici i omiljena osoba. Spremaš neki pakleni plan? Pa nije pakleni plan, ali recimo da ću ja biti ja. To veče. To je sutra veče, ili da? Da. Milane, pratiš sve, znam, pripremi se. Ša je spreman kao zapeta puška, pa gledat ćemo sutra od 22h. Izbor potrčke i omiljene osobe, naravno potom i pretres nedelje. Hvala ti Ša na razgovor, želim ti da budeš dobro, da te gledamo nasmijeno, pozitivno i da budeš svoj u svakom smislu. Čuli smo Nenada, Dušice, vraćamo se kod tebe.